Predstavljamo vam Dario Kesegi YouTube kanal. Ovakav neverovatan kontent možete samo ovde videti. Subscribeujte se i vi po ceni na ekranu koja iznosi samo 0 dinara. Pala je kiša, hvala Bogu, malo zahladnelo. Cveće nered u novom stanu. Zašto on sedi na stolu? To znači da si snack, to znači da što je na stolu, to jedemo. Al, sinec mi je napravio pakao. Sinec mi je napravio pakao života. Nije htio da spava u ovoj sobi. I stavimo na kraj kreveta da spava s nama. On se penje kod glave da spava. Ja ga guram nazad, on opet dođe. Jutro sam se probudila, ovdje je bila njegova glava, brate. Taka je rasa, da? Povezani previše. Povezani jako sa vlasnikom, ne može da se odvoji. Isto htjela. Ni znao da je ovoliko povezana. Nisam znao da moram... Ispušta ga, vidi, grize garanciju. Garancija, ne garancija. Ti si dobar dečak. Ti si dobar dečak, ti si meni dobar dečak. Gospodin hlad jede gulaš. Da vidimo hlad. Ej, šta je bilo? Ajde. Aj, ovaj se pokista gleda nogice kroz mu. Aaaa, god se upiškila, aaaa. Pada kiša. Idem da se šišam, koga boli uvo, šišću se, aaaa. Radovao sam se malo hladnije vremena, ali ne ovoliko baš. Ovoliko hladnije nisam očekio. Znači, skoro sam pokisao sve jakne i dukse su na starom stanu. Kisla mi je glava, ljudi. Konačno ljudi da sam zadovoljan sa frizurom. Odlično je. E sad me zanima samo Gocina reakcija. Ovaj da neće reagovat ko što sam ja reagovao. Wow, ovo je ti najlepša prezbora koju si ikad imao. Ne, tako sam očekio da ćeš ti meni da rolustiš ko što sam ja tebe rolustao juče. E baš ti hvala se, izgledam kao da sam džubre. Ne, stvarno, znači, jako dobro šišam. Fashion sam ošišam? Da. Odnosno ove prethodne sve, brate, ovo ti je. Tvoja je i dalje močvarna. Šalim se, nije lijepa ti je frizura. Znači, kio sam ćeš mi vratiti. A nije daš ako je dobro. Čekaj, stavi. Treba da imaš bradicu. Ne, stavi. Ne mogu sve da imam u životu. Overim sastanak za 16. Dva, može dva. Život je ošta da načiniš, to što daš, to ćeš i da dobiješ. Ako jedeš govna, izbacit ćeš govna. Šta? Za uspeh su vam potrebne dve stvari. Desna i leva slušalica, AirPods. Dari motira, ja idem da kupim šerpu, zašto nemam šerpu. Neću ići do Danila, zašto pada kiša, nemam kola. Nemojte reći ovo Goci, ali čim ona izađe iz stana, ja je hlad stalno mazio. Evo leži kod mene. Pusti mi tvoje kamere. Pusti. On tu leži kod mene, ja ga mazim. I montiram. Nema reći kod se, sjedi i mazimo. Leži. Daj se grize. Nemoj grizi. Nemoj jaz govna. Molim te, nemoj jaz govna. Pusti kamere. Pusti kameru. Seljak mali. Šta me vidiš, nisi tog stavaka. Pusti me. Liga. Liga. Ti ćeš šabam kod mene. Ti će mi plan. Znate kako je Goca nekad doće da obriše plavu boju stana, pogled sad ovo. Stano nosi plave maske, Kira je kupila plavu hranu i sad imamo i plavi tiganj se isto kupila. Šta bi sa sivim? Tiganj u kome ćemo da kuvamo vodu. E da šta bi nije, što nisi uzela šerpu? Zašto nema šerpu, u tržnom centru nema šerpu. Cijelom? Cijelom. Kako se poleće s ovim svemirskim brodom? Ovo. Šta radiš to? Kolega? That's illegal. Stop right there, criminal scum. Stop right there, criminal scum. Konje sa Gocom i Sićom. Koje je ovo meso? Mešano. Mešano? Ma ne znam si ti izmešano od koje životinje. Pa mešano. Špagete, to je basic. To nije ishrana. Špagete, to su makarone. Meni kad staviš meso u testu, to je meni špagete. Ne sjećam se to što si spremila, Gocom, molim te, kuva je plava njela. Znači, ne uklapa se sa estetikom stana. Da, kačica po plavo. Buraz, samo to bude naslov klipa i čao, brate, ono, lagano. Svaki klip je to, a? Da. Ovo je stvarno praktično, sviđa mi se. Što
To valim kašiku po kašiku, tako se... To je moja kašika, sad izvadi. Mast. Baš hvala. Sada tim da jedem, a? Dobro je kad vadiš kaškom što tačno doziraš koliko ćeš pojesti, ne možda navadiš previše. Možda navadiš previše samo ako si uporan. A ja sam uporan. Kad god jedem ovoga, sedim se vratim onog prvog klipa, ono za 10 dinara kad smo snimali, smo ovo pravili. Pravi jeftini obrok. Tu sa dajnera, brate. Jel dobro? To buka zbog oluje ili čega? Ajo, al pada kiša. Koš mi je moje. Alga pljušti, brate mili. Ima jedan jako jednostavan efekt na kompjuteru kad montirate. Jeste da obrišite jednu boju. Prato ste čuli za green screen efekt. To je kada imate neki snimak, recimo Thanos kako tverkuje. I on ima zelenu pozadinu. I sa jednim klikom možete da tverkujete sa Thanosom. Green screen se koristi u svim filmskim industrijama na Hollywoodu, je to glavna stvar. Avengers su bukvalno ceo film je snimljen u zelenoj prostoriji i kasnije ubacuju efekte i ostale vanzemaljci, šta ja znam. Ako se pitate zašto baš zelena boja, zelena boja se uglavnom koristi zato što je to dosta daleka boja od boje kože. Jer kasnije kada brišete boje bit će mnogo jednostavnije, a boja kože je crvenkasto, narandžasto, žuta, znači taj spektar boja. I zato nema nikakav yellow screen, znači da je pozadina žuta ili crvena ili narandžasta. Imate zelenu boju i plavu. Mi imamo plavu skoro svuda u stanu, što znači da taj efekt možemo da iskoristimo, da vidimo kako bi naš stan izgledao sa drugim bojama. Nekom je omljena plava. Kogod se tebi omljena boja? I sad ćeš da dobiješ siju boju za 3, 4. Oh my god, kako sad kir? Šta? Kir je ostaje isti. E ljudi, ovako bi naš stan izgledao da je skroz sivi, bez plave boje. Ne, zanimljivo. Nema više plave, se zadovoljna. Nije, baš sam zadovoljna. Samo, ali ne, ali aj koju boju voliš? Koja ti je boja omiljena? Boju? Koja ti je omiljena boja sljedeća? Aj, ljubičasto. Ljubičasto. Ah! E. Na taj način možemo lagano promijeniti boju stana. Pogledajte. Evo je crven. Ljubičasto. Želiš crven da bude stan? Želim crven, želim kijera crvenu. Najs. Crvena? Da. Drežava crvena. Krv crvena. Ova. Boja koju najmanje volim. Koja? Žuta. Zelena. Koja boja? Zelena. Zelena. I sada se boje duge. RGB stan. Nikako ima lazy baby, strašno. Pogledam ovo. Šta kažeš za ovaj fotoseš koji nam slijedi? Spremna? Ja nisam, ja zvojim. E, možete da ga našmi kad se ti izlama šavije? Skinut ćemo sad kilogram. I ga što pocrvenio? 4, skidemo crvenilo. Mać crvenilo. Šta treba, tako gledalo? Nije sam. Burac, imaš u hodnik, šta će ti više od ovoga? Ako mogu se odalje, gledaš. Komplikuješ se, vrate, u životu. Šta ću sjetiti slikat zajedno kad sam toliko više tebe? Ako ja idem dalje možda? Iš kad idem dalje, ono smo iste visine. Da čovjeka, ja bih rekao, gdje je truba? Ja! Idemo
Svi se pitate gdje je Jež, a Jež uzeo stan za sebe, vidite ga. Di si Ježu? Jel uživaš Ježu? O, dizi mani slatkiš. Jesi dovodio neke ježice, sinoć, a? Nemoj jest kamere. Njema jesti kamere, you is so cute. Njema jesti kamere. Ježu. Dario, Jež nam je postao jako nezavisan. God se ako ne rado ovom stanu, da će mi smijeti. Nikad jer imam novi stan, bojam svo. Ja imam jedan tip za ljude. Ako vam se nakupi previše stvari u stanu i niste stigli da spremite, samo promijenite stan. Sad ljudi znam kako je vama kad gledate nas kad mi jedemo u dineru, ako ste gladni. Toliko sam gladan i nisam htio da jedem sada. Znači ovaj klip me ubio, brat. Pola klipa samo jedu nešto. Skonta sam da je supa takav lifehack zato što imaš 4 porcije za nekih 300 kalorija što je ono baš dobro za mene. Znači ljudi, ja da je preživeo, imam donesem 3000 kalorija dnevno. To ću mi onda snimam klip o tome. Napolje mrkli mrak. Znači 23.50. God se ja smo umorni. Danas ne znam koliko smo stigli da snijemo. Danas je bio ludački dan zato što smo imali oko tog slikanja i cijele produkcije, putovanja. Šta se danas radi, ja ni ne znam znači. Englist. I tri skripte smo neke pisali, imamo puno sad posla van YouTube-a. Dobro pa smo živi, to je sve što ću reći. Mola ti skraćati krajeve. Uši ne trebaju da se sjeku ko nije. Sad si ga pustila skroz? On je dripac, on je jako happy što se nije vrata sve po na sebe, znači ne može da dođe sebe i gledaj. On je jedniki jer koji reži bez zvuka. Ljut je plivao. Ljut plivao, vrat. Sako mu dam da jede, dobit će energiju, neće mi da spavam. Nema hrane. Ako ja nisam ovo večer, ne može nije. Može. Lalo te na... Joj, taj zvuk, gledaj, da nije ja u životu. Stani. Eto, mi ne dresiramo Kjera. Eto, viš. Stani. Kad ja kažem da može. Ne? Ne? Može. Gledam u kameru. ASMR. Ako se još uvijek niste subscribe-ovali, ne znam šta čekate, veoma jednostavno kliknite na dugmence i zazvonite zvonce. Wow, upravo ste zapratili najkvalitetniji kanal na Balkanu. Ali to nije sve, na ovom istom kanalu možete pronaći na stotine klipova. Ovaj savršen kontent gledajte kada god poželite, potpuno besplatno. Zaboravite na dosadu i kažite ćao epskim imovima. Ne morate žuriti jer količine su neograničene. Da, izlazite napolje. Ne može ići. Kako on je jedan razvalio kameru.